Program znanja iz maternjeg jezika jutros u 10 sati počeo je kvalifikacioni ispit za upis u srednje stručne škole i gimnazije. Ministar prosvete Žarko Obradović izvukao je kombinaciju testova broj 3, za čije su rešavanje svi svršeni osmaci u Srbiji imali tačno 2 sata. Učenici su na kvalifikacioni ispit iz maternjeg jezika došli ranije da bi imali dovoljno vremena da se saberu pred jedan od važnijih ispita čiji ishod će im odrediti buduće školovanje. Treme, međutim, gotovo da nije bilo. To je, kažu učenici, zato što su se dugo i naporno spremali za ovaj dan. Spremao sam se od zimskog raspusta i nemam tremu. Nemam tremu. Želim da upišem ekonomsku školu i nadam se da ću imati bodova za to. Ove godine 71.870 đaka polagalo je po nešto drugačijim pravilima u odnosu na prošlogodišnje. 40% zadataka iz srpskog jezika imalo je promenjen redosled ponuđenih odgovora u odnosu na redosled iz zbirki za pripremu ispita. Takođe, u komisiji im je bio i po jedan profesor iz srednje škole. Na klupama nisu smeli da imaju ništa osim hemijske i grafitne olovke i gumice. Pisanje i brisanje po testu bilo je dozvoljeno, ali konačni odgovori su validni samo ukoliko su popunjeni hemijskom olovkom. 20% učenika ne izašlo, a ostali učenici, znači njih 110. Od februara meseca imali su intenzivne pripreme iz srpskog i matematike zajedno sa svojim nastavnicima ovdje u okviru škole. Rezultati će biti iznad očekivanih u jednoj izuzetno korektnoj atmosferi, jer smatram da nije bilo i da neće biti ni sutra prepisivanja. Prve su već posle sat vremena izašle samouverene devojčice, a 15 minuta posle njih i prvi dečak. Svi sa osmesima jer se nadaju maksimalnom broju bodova 20. Prošlo je super, bilo je, zavisi ko je učio, bilo je veoma lako. Bilo je lako za one koji uče, a za one koji ne znaju. Očekujem da ću proći i zadovoljna sam. Bilo je teško, ali zadovoljan sam. Bilo je teško, ali znao sam, valjda ću proći. Ove đake sutra u isto vreme i po istim pravilima očekuje polaganje ispita iz matematike. Preliminarni rezultati biće objavljeni već u sredu, a konačni 29. juna. Ksenija Kecojević, Fox televizija.